ljepojka. Dođe. Razlađuješ se, ljepojka, dede. Ajde malo, ajde malo. Dede, ljepojka, dede. Jeli bre, jes čuo za onu Jovanku i onog Petra doli sela? Ljepojka, nije mi do toga. A to bi ona batina čoveče zbog švaleracije. Pazi, ljepojka, kad se nagiješ da te čuture ne pritegnu u bunar. A šta, dobri ti? Ali imaš ti kontru s druge strane. Evo ja ću da ti ga izvadim. Ajde, ajde. Tu je slijepo, daj malo, daj. Da razladim dužu, ljepojka, ne bilo te. To ti ne ne oladi. Dobro je. Ljepojka, gdje malo ti, moreš li? Ja ću ponijet kući ovo što mi treba. Imao bi nešto važno da ti kažem. A jel? Ozbiljno. Pa ajde kaži. Ima vremena, vidjet ćemo se. Dobro. Toliko važno imam da ti kažem. Šta ima meni važno? Čuvamo! Prođe Milena plavom točkiću. Prođe Milena plavom točkiću. Prođe Mile oko mene kruži, pa me pita Čobanice, jes napasla stado? O, čika krsmane, otkud vi? Et mene se ne put ovda, pošao ti ja osjeć neku brklicu za pasulj, pasulj, eto, rodio ove godine, dobro, pa ja, eto, to velim da osjeće malo da sadinem, da se osuši. Boga mi moju kažu da su, da je rodio ove godine. Nego, kujem, zanimaš se malo sa Lazarom. Pa znate šta, čika krsmane, zanimam se javno, moji ga neću. Tu neće, pa dobro. Verovatno smatraju nije bogat kao vi. Nije bogata. Ja ga volim. I treba da ga voliš. Nije sve u bogatstvu. Momak je, što kažu, dobar, naočit i umetan. A što igra u kolo? Pa to je Milina pogledat. Jes da su malo siromašni, tanjeg stanja, ali to ne mari. Ako ga još ti voliš, pa onda tu nema šta da se priča. Tačika krsmane, mio je ko milo sunce. Pa onda, dete, šta da ti kažem? I ja kad sam se ženio, ja sam biro što mi srce hoće, a nekako matori hoće. Ajde ti kažem, znam u roditelje, znam u i djeda mu poznajem, Boga mi poštena je to porodica. Ma poštenje, znate vi mog taju. Jes, tajo, može da priča šta hoće. Nije danas vreme da oni odlučuju ko što ono pre beše kad je moj deda i šta ja znam ko još se ženio, sad odlučuje ljubav, srce samo odlučuje o tome. Upravo ste, čika krsmane. Ja njega volim i hoću
No moji hoće onaj što ima vršalice. Ja ga neću. Slušaj ti, detečka Krsmana, šta će ti reći? Man ti te vršalice i traktore u današnje vreme. I moja baba Tomanija je u ono davno vreme pobegla za mog dedu. Nije pitala oca i mater, jest da je bilo malo neke ljutnije, kao ljutili se, ali posle je sve to došlo na svoje mjesto. Nego, dete, moram ja sad ići za poslom mojim, a ti, ako tog tvojeg Lazara voliš, ma udaj se, za njega nemoj nikoga slušati, slušaj ti šta će ka Krsman kaže, aj živa bila. Doviđenja. Čekam te već 2 sata iza obale. Ovdje stalno neko prolazi, a ja nikako dođem kod tebi. Šta će ka Krsman traži malo pre oko tebe, da te možda nije provodadžisao za ovoga, kako se zove, što ima vršalice? Nije, Lazo, nije. On tebe voli i ceni. Lazo, govori mi da se udam za tebe. A ja, Lazo, ne znam šta ću. Moji mi ne daju, Lazo. Znam. Milice, meni je vreme da se ženim. Roditelji su mi ostareli, a ti ako me voliš, gdje pođeš za me? Moji sutra nisu kući. Teraju neku šljivu u Valjevo, pa ti dođi na pijac. Naći ćemo se kod Krstićeve kafane. A je posava, miloti, majku, a? Man čoveče, šta ti bi? A ti meni bereš njime, je posava, a? Pa treba mi da skuvam slatko. Ne, moj dio. Joj, je posava. Pa nisam ja to gajio za koje koga po selu. Pa gajio si za sve nas, šta, ja kuvam slatko, ti ne znaš da skuvaš ni slatko, Jeposava, ni žema, ja znam. Ako te dovatim, ima da prsneš kova šljiva. A šta će da prsne? Reci pa ti ovo. Meni šta će. Šljiva je lepa, ukusna šljivica, daj. A ne da mi rodio šljivak. Jes, Boga mi. Mogu da podmirim pola sela. Vidi, lepe, nema crva. Jeli, jesi čula za ovog Lazatića malo, ja. Što begenišan u Milicu? Ja, čula sam. Pa šta će on slepac? Cirče, nema pa zašto da ga ujede. Ajde, beži bre čoveče, viš kak je lep, kovita jela mladić, šta mi fali? Pa normalno, od što? Od toga se ne žive, Ljeposava, nego ni ti nisi, baš kad si se udavala. Birala, jes. Pa šta mi to fali? Imam šta hoću, da mogu da radim šta ja hoću, šta mi fali? A drugo, Milica, lepa bre cura, lepa cura. Zapelo njemu oko za bogatstvo njeno oca. Ma, i bogatstvo, čuj bogatstvo, što? Našao sam čoveka, ima vršalice, punu kuću. A ima onu stvar taj što ima vršalice. A to je izmislila sirotinja, kako ona stvar. Ma nemoj, stvar. Od ljubavi se ne živi. Otko ti u mom šljiviku jeboti, pas mater? Pa zato što nemam svoje šljive, moram brat tvoje. A da ti je ljubav?
Ljubav, pa volim te. Možeš pa da namažeš uveče na dupe može, pa da jedeš. Može. E pa od toga se ne živi. Živi se zlato. U ostalom, dete em je lepo steći će, zna da radi vredanje, radanje, šteće. I u ostalom, što stalno govarate to dete? Dete zaslužuje pažnju. Lijepo Sava, imam nešto važno da ti kažem. Kaže, ajde da čujem. Dođi u subotu u kolo na Rađev kamen, praznik je preobraženje. Aha. Pa ću ti kažem. Oću, a šljive mogu da berem, jel da? Pokusurat ćemo se, Ljeposava, ima vremena. I nemoj da zaboraviš. Ako da si neke šljive, ali bolje i nema, šta ću sad? Ogovaraju ono dete, stalno. Ko da ono ne zna rati što zna i onaj bogat. Ima i on, Božo, prostornu stvar. Ja ću da ih branim, ako ih niko ne bude vratio, ja ću. Prave su deca, neka se vole, brate, ljubav je. Šta ću što ja nisam imala ljubav, pa eto, berem i tuđu šljivu. A ako mi dođe njegov džed, žalosnati sam, šta će onda? Ček da požuri malo, da ja to naberem dovoljno da imam za džema. Ajoj, a Boga mi da se spremim za vašar, mora da će nešto biti. Obući ću bluzicu ovako, pa ću da se našminkam, doteram, pa će mi onda pustiti da berem i dunje posle. Ovako mi neće da dunje. Kaže, treba. Pa dovoljno je da žena zna odosta. Ista je cena, sve isto. I samo tri komada ima. Zolite. 700 dinara, tri. Pošto ti je mašinica. Mašinica 450 dinara za ljude, paradajz za šljive. Za šljivu i paradajz. Da. Imate kopice za hleb, jeftine, povoljne, ekskluzivne. Zolite, gospodine. Dobar dan, Čika Krcmane. O, Lazare. Kako si, Čika Krcmane? Evo, hvala Bogu, bit će i bolje. Vi došli malo danas na pijac. Eto, malo pazar je nešto. Stara veli kupine mašinicu, neki tamo vamo, a eto da pazari, a ti? Evo Čika Krcmane, rešio se ženi. Čuj, bilo mi je, mogu ti reći. Želao sam zato da vam se zahvalim što ste onako lepo pričali Milici o meni. Čuj, pa dobro, dobro to je. Znate, mi smo u porodici siromašni, a ja nju volim mnogo, znate. Ama, dijete, to danas nije važno ko je siromašan, ko je bogat. Vaša porodica je čestita. Ja to znam ti i djeda, znam ti i babu, znam poreklo celo. Ali to nije bitno, bitno je da se vi samo volite. I, a to materijalno stanje danas ne mora da bude presudno. Ali vidite vi onog crnog, onog bradonjona, kako se zove onaj, Dragutin? Ma Dragutin mi otrniči ka Krcmane načisto. Čuj Dragutin te... Ma samo provodadiše za mnoga sa vršalicom, kako se zove, ma, Bog mu da neko mu lepa kuća, onaj kako se zove onaj. Ma mani vršalic. Ivan, Milan, nemam pojma više. Mani vršalic, a Dragutin u stanju je zavati dva oka u glavi, skvaran je kak varan zub, ali to nemoj da trepaš. Sve sam ja Milici objasnio i rekao, samo ako se vi volite da uskoro bude i svadbe. Biće Čika Krcman ako Bog da, a vas ću prvo posle kuma zvati. Hvala, nek ti je sasrećo. Pa se vidimo na svadbi. Aj, pozdravi tvoje kuće. Hoću, viđenja. Ja znam koliko ona vredi. Ili već jedno 10 ako veruje njemu, ako veruje njemu. Evo, izvolite. Isto, meni može dobro.
sam zadovoljna. Dobro, Milice, znači o svemu smo se dogovorili. Subotno na Preobraženje ti ćeš doći u kolo kod Rađevog kamena. Zato ćemo otići moje kući. Biće teško. Moji su kući praznik, znaš i sam, ali pobeći ću. O, domaćine! O, dobar dan! Bog ti pomogao. Dobro nam došao. Ja sam Dragutin, iz Dvorske, boga ti idem. Šipčim ja sam Laso, Storšć. Ako, pa prodavali smo volove u Zavlaci, sećaš me se, da? Pa malo vas sećam, malo. Drla žega, a pošao sam ti ukolo na Rađev kamen, da nas je Preobraženje, velim praznike. Ja vašer gore. Al napešačio sam se na ovoj omori, da nemaš točak. Samo dorađao kamena, pridveče bi ja vratio njega. Eto, Boga mi. Imam točak, ali dao sam komši, otišao u Zavlaku na zajam. I slavu mu njegovu. Oteraše dečaci i cikla. Dao bi ti. Lepo ovako, lepo, jel? Pa, lepo. Ovaj vaš ovde, Lazarić, onaj siromašak, tuci se na onu Milicu, vidio momak masnu kuću, bogati, šta da ti kažem, pokušavao sam da spasem djete, da se ne zarobi onu vukojebinu. Pa dobro, ajde, vojčica. Pa jeste, ali siroma, brate, nema ništa, nego ožedio sam mnogo na ovoj žegi, da nema šta da okvasim gušu. A ima vode? Ma gabasta voda i zabe se od neko ti, da nemaš malo mučenice, eto, zeru. Pa dobro, ima malo rakice, ima za putnike, navodnike. Da, je prišao samo muka ova da ne prođe. Moram ići da utočim u podromu malo. Neka, dosta je to, ajde, dosta je to, Polukilče. Malo samo gušu da okvasi. Može. I znači, znaš ovaj Milicu, jes, dobra devojka. Dobra devojka, kraljutski. Mislim, slabunjav, nešto, bledunjav, i ti znaš kakvi su onim... Ona je odrasla, dobra. Pa jeste. Aj, živjeli, pomozi Bože. A ti nas u ovo... Malo da te potkrepi. Dobra ti je, domaćine. Nigde nisam pio bolje. U što klizi, što greje. I na kamenu ti rodila, da Bog da. Ma kakav viski, ništa bolje. Mora da je iz bureta Dudova. Ali se žuti. Šta vredi kad bi znali... Ja volim vake čašu popiti, ovako da me strese, izgreje, dušu, brate, da mi razgali. Da nije vaka, ne bi je lizno. Potok kraj mene da teče. Ali ovo čudo od rakije, pa ne zna čovjek šta bi. Da li da je gleda, miriše, pije. Dobro, popij. Da ne izvjetri, obajati će. Još jednu, bolje ćeš stići do Rađevog kamena. To malo kad već, a nije. Domaćine, dobra je. Žao mi je što je bicikl oteral, dao bi ti da spustim. A da nema neko tu točak, vratio bi ti, znaš mene. Ima komšija vam, ne znam da li bi ti dao, ima ne. Pa znam, znaš ga ti da se ja pozovem. Ima vam ovaj Petković, kada bi teo da tu čini. Idem, pitaću ga, a podaleko mi, podaleko. Aj, sve najbolje. Ono o Milici, nemoj ništa pričati. Neću nikome ništa. Vidi ako može nešto da završite. Ali je uzeto, majku, idem ja. Jes, vrućina mnogo. Idem ako dostignem do Lažara živ. Hoće, ako Bog da. Viđeli onog domaćina prikane. Spretrže se s počokanja rakije. Kakve rakije, džibra i šoma. Patoka brlja pa smrdi, kako je veselik sam pije. Ovde mi stoji milog mi Boga, zakloni Bože da se od onog napije. A isto mak pokvari, iđe je uze, muka mi ko guju da sam popio. Da nema negde čašu onako lepe rakije. Thank you.
Lepa drugo, draga moja Anđelija, ti si pored tvog viteza, pored tvog rađa, a ja sama sam. Svi su došli u kolo, samo mog Lazara nema. Evo me dolazi. Malo sam kasnije danas. Nema problema, važno je da se stigla. Ma onaj vas Dragutin danas izogovora, ne da sam vas branila, nego nije valjda tako lepo sa vas. Jeste, Boga mi to mnogo, mnogo je uradio. Pa će meni taj Dragutin jednog dana, sigurno. Zajedno ćemo mu naplatiti, ja i ti. Nego, da ja vidim imam njega gdje da ga sad napadnemo. Da? Zvaćemo čega krsmana da mu pokaže svoga Boga. Može, može. Nema ga, znaš šta je uradio, pobego. Nego, deco, da vi se meni slažete, budete dobri, čuvaj se da ti mama i tata ne čuju.
Neće, neće, tetka lepa, neće. Čuvajte se vi meni i nek ste mi živi i zdravi. Milice, prokukat ćeš ti ovo. Krsmane, majku ti, ti si ovo zamutio. Ode, mangupskog moca jebem. Iš, za malo. A kacura, Bog te jeba. Prokukat će majčino mleko. E, moje dete, moje. Gotovo. Ajmo, Dragutine. Ajde, spavu, ode. Kao dalje. Boga, neko sam od ocnija ukolo vidil ti, dijete, onu dečicu, yes. Lazara i Milicu. Znam za koga pitaš, jesam, malo pre sam ukola ispratila. Jesu bili ukolo? Jesu, Boga mi, sedoše na biciklu. Nemoj pričati. Jes, Boga mi, ispratila Bogu, sam. Jer je vala Bogu, nego je sasrećom, ićemo, bit će sigurno i Ganka, moramo ići. Če, Boga mi, oće, bit će, a ja i ti ćemo ići, oni nama neću živi. Gospodu Bogu, samo jes, da su uspjeli. Jes, mene će selo grb celo. Ma i mene. Ona luda, bradata. Ko ona, Dragutin? Ona luda, ono je, sačuvaj, gospode Bože. Jesi ti video kog sam buni protiv svega? Kvaran, ko kvaran zub. A što mu je toliko zapeo? I čestita deca, jesu, iz dobre jesu, kuće, jest da je on malo siromašniji, ali kakve to vez ima danas? Sreće oni jašta, sve, ako je ljubav. I dvoje, sedoše, lepo, ovako, odoše, niz put. E, milo mi, e, milo mi. Eto, vala, drago mi je da sam te srela i da sam ti ispričala nešto što sam ja htjela i volela. Jes, mater će me njena sigurno grti po celom selu olajavati, ali neka je nek priča, nek je dete srećni. Vala i mene će grti, ali... Kad je tako se odigralo, milo je i meni. Sa srećom da bude. Ajde idem, ja imam nešto gore pa mi vidimo. Ajde, doviđenja. Vidimo se. Hej, pa deca se uzeš, a ti meni ne ispriča. Šta ona imaš da mi kažeš, a? A namesti zvrčku, detetu, namesti. Ne, ne, reci more šta imaš da mi kažeš, ne pitam te Skorpio, to. Skorpio, matora. Aman, čoveče, šta te, imaš dete. Da mi kažeš, reci. Ajde, za 5 minuta u Ivanove slame, sačekaj me. Gde, gde? U Ivanove slame, dole, sad ću ja iskrasti se. Thank you.
Jel si ti vidio onu Leposavu i Dragutina? Bo ja vidjeh i tu na vašu nešto ča ču, ali ku se smotaše, ja ne vidim. Da li si ti nešto primetio da je to nešto sumnjivo bilo? Pa slušaj da ti kažem, ja verujem da tu nešto ima, kao da oni ljubavišu, a? Da, oni rade o ljubavi, ali ja sam njih primetio. Onda, kada su oni, ja sam nekad šetali tu dan i časkali su o tome, ali se da, kad nešto pisamo, znači da je nešto da se radi o ljubavi, jel tako? Pa može da bude su. To su neke slame, razumeš? To su kut nema slamama dole. Ja vidim da šmugnuše vid, a gde se oči nisam vidio? Ja sam vidio kad se oči u slame, pa kad se oči u slame, šta ja znam šta se to radi, ja sam vidio Najbolje je bilo ako ti možeš da priviriš malo šta on radi. Da privirim. Aj ti polako. Lako bi ja to previrio, ali da mogu da se ja, neko da me ne pate. Ma ne, samo se ti malo prikradi, pa mi posle ispričaj šta si vidio. Otiću situaciju, jer puno ima ovih gledalaca, znaš tako to znaš, ali kad bi mogao da se privučem, da je to bolje volio nego iko. Aj ti pokušaj, a ja odo ovamo da završim. Ali to sam da vidi za sebe. Ma nema da brineš, nema da brineš. Aj s Bogom. Hoće srce da mi iskoči. A što? Uzbrdica. Jedva izmako, pa dok ja levo, dok desno, dok zavara oči, a svetina ovako gleda. Nikam. Ko? Oni na vašaru. Pa ne znaju oni gde si ti krenuo, kako gledaju. Joj, lijepo sam. Pa ja dođo. Dođo. Da ti kažem, A znaš kako je na vašaru? Gužva. Gužva na vašaru. Pa bila sam na vašaru. Čekam te bre, odavno sam, mnogo sam dugo bila. Jeste, sve nešto žgoljavo, kilavo, nikakvo. Pa reci, šta si ono hteo da mi kažu. To. Znaš ti, Leposava, što je moj djed imao takvu šelep tijebe. Mirisala je cela Rađevina. Zamisli, Rađevina među takušama. Pička ti materina, Rađevina, jel? Jesi me za to bre zvao? Imaš ti što u gaćama, pup, izdati materina. Znaš ti kako je to kruška bi... Maš, pederu! Sočna! Maš! Pa vako, prda! Joj, ukusna! Joj, nema takve... Ljeposava! Ljeposava! Čekaj, Ljeposava! Pička ti materina, pederčino, jedna... Koga ja čekam? Tu, Peren! Jebale te tvoje kruške, papuše! Tu! Jebale, jebi, kako si mogu jebe! Pička ti materina, zato ja došla s vašera! Tu, Peren, jedan! Tu, jebem ti materi, pederčku! Hoćeš grad?